Naš sagovornik je jedan od najboljih igrača basketa na svetu. Igrajući košarku, završio je FTN u Novom Sadu i odbranio master rad na smeru računovske nauke. Pamtimo ga kao jednog od najboljih đaka u Pinki školi u gimnaziji u Staroj Pazovi. Sa nama je Aleksandar Ratkov. Dobrodošao. Hvala. Drago mi je da si našao vremena pored mnogo obaveza košarkaških, naučnih i ostalih da se nama malo posvetiš. Čujem da si bio u gimnaziji, a čuo sam i ranije da si snimio za njih nešto, da te čuje Šangaj, jel tako? Tako je. Popularan si među mlađom generacijom, da? Može se tako reći. Na poziv moje profesorke, bivše Ljudmila Rakočević, sam snimio jedan kratak video za buduće studente, naše gimnazijalce koji se bave sportom. Čisto neko moje iskustvo kako sam ja usklađivao svoje obaveze na fakultetu sa sportom. To će sigurno biti naša tema, tema našeg razgovora, ali sad je ono pitanje uobičajeno kako si počeo da se baviš košarkom u Staroj Pazovi, gde je recimo košarka jednako popularna kao odbojka, ukoliko odbojka nije popularnija. U današnje vreme moguće da je odbojka popularnija, ali u moje vreme kao mali ja sam živeo pored košarkaškog terena i igrajući se tako sam spazio košarku i jednostavno sam se zaljubio na prvu loptu u taj sport. Moj otac me je upisao na košarku. Bio sam jako mlad, imao sam svega 5 godina. I primili su te na košarku za 5 godina? Jes. Moj otac ih je zamolio, trenera, iako su tu bili momci koji su bili stariji od mene 5-6 godina, jednostavno za moj uzrast nije bila selekcija. Tako da sam krenuo sa tim starijim momcima da treniram i eto, u košarci sam ceo svoj život. Od 5 godina nisi prekidao? Tako je. To znači bilo je prvo jedinstvo, to, ne, kako se zove, košarkaški klub? Klub Stara Pazova. Dobro. I kada si prešao u neki, dok si bio u Staroj Pazovi, bio si u istom klubu, ili tako? Tako je, do kraja srednje škole sam nastupao za KK Stara Pazova, od svih selekcija mlađih pa sve do prvog tima. I kada sam krenuo u Novi Sad na fakulteta, sam prešao u Novosadsku Vojvodinu. Znači, to je bilo 2011. godine i u Novosadskoj Vojvodini sam nastupao jednu godinu. Nakon čega sam se vratio opet u Staru Pazovu neke 2-3 godine, ali to je više bilo rekreativno. A kada si prešao od košarke na basket? Basket sam krenuo profesionalno da igram 2015. godine. Spontano je to sve počelo, sa drugovima s fakulteta sam odlučio da krenem da igram te turnire, prvo po Srbiji, kasnije smo krenuli na međunarodnoj sceni i eto, sad imamo dosta uspeha u tome, tako da ispostavilo se kao dobar potez. Jel ti ima neke velike razlike u načinu treniranja? Sigurno, to je kompletno novi sport. Možda nekom ko posmatra deluje da se radi o istom sportu. Jako je sličan s košarkom, a opet s druge strane i mnogo drugačije. Totalno su drugačiji koncepti i treniranja i same igre. Tako da dešava se da igrači koji su jako uspešni u košarci ne pronađu sebe jednostavno u basketu 3x3. 3x3 basket je jako specifičan za ljude sa ovih prostora, jer svako od nas koji ikad se bavio košarkom u mladosti je igrao na terenima baskete koji su kasnije uz par sitnih promjena rezultovali stvaranjem tog novog sporta koji je sad poznat kao 3x3. A dolazi iz Amerike, čini mi se, barem ono što onako znamo površno iz filmova i tako nešto. Pa, može se reći da je ta basket kultura krenula iz Amerike, ali moj neki utisak je da ljudi s ovih prostora su se pronašli stvarno u ovom sportu i da nije džabe Srbija trenutno prva na rang listi zemalja u 3x3 basketu. Svaka čast, ti si bio treći pojedinačno, pa sad si sedmi, kako si mi rekao, onda se tu gleda ekipno. Nisam znao da je Srbija baš prva, znam da smo u vrhu, ali... Jeste, 4-5 ekipa koje se nalaze u top 10 rang listi ekipa i srpski igrači, tipa jedna zanimljivost, na primjer, prošle godine, u jednom trenutku na rang listi u prvih 10 igrača, 9 je bilo Srba i jedan Slovenac. Tako da totalno dominacija Balkana u 3x3. Očekivalo se da bude, mislim, ja bi očekivalo da bude Amerikanci dominanti. Do sada ovaj sport nije toliko bio popularan u Americi. Tek od ove godine, pa i naredne, očekuje se da Amerika krene ozbiljnije sa i igračima i resursima u ovom sportu, zato što je ovaj sport u 2020. godine olimpijski sport. I sigurno će biti na naredne 3 olimpijade. I već će biti na ove olimpijade? Da, 2020. u Tokiju. Tako da,
Trenutno imaju dve američke ekipe koje su krenule pre dve godine da se aktivno bave ovim sportom, da aktivno igraju ove turnire i vidi se napredak. Tako da bit će Amerikanci dobri kao što su i sve. Kao što su mi trenutno. Tako je. Dobro, koliko dugo tvoja ekipa Liman, je li tako, je u vrhu svetskom? Da li ste u istom sastavu, kako to izgleda? Sastav... Četvorica? Četvorica igrača, s tim da od ove godine mi imamo i petog igrača, jer sport je jako dinamičan, intenzivan, povrede su sastavni deo ovog sporta, tako da je potrebno da jedna ekipa ima više igrača. Sezona je jako duga, jako se puno putuje, tako da neophodno imati pet ili šest igrača. Liman se menja od svog nastanka, ali ne preterano, uvek su tu bili dodavani. Dolazili su novi igrači, uglavnom kao zamena za neke povređene igrače. Ove godine Liman je po prvi put imao člana kineske reprezentacije, tako da mogu da kažem da se ekipa menjala, ali onaj kostur ekipe je ostao isti. Pomenuo si Kinu, nedavno si došao iz Kine i proveo si tamo nekoliko meseci. Tačno, prošle godine u februaru smo se preselili u Kinu, kompletna ekipa Limana, jer smo potpisali ugovor sa Kineskim savezom kako bi im pomogli u njihovom razvoju 3x3 sporta celokupno. Kinezi su prepoznali naš rad i svesni su u kom pravcu se razvija ovaj sport i njihova reprezentacija će takođe učestvovati 2020. u Tokiju na olimpijadi, te su s toga angažovali nas kako bi se što bolje spremili za te olimpijske igre. Tako da je cela ekipa se preselila u Šangaj i ugovor je bio od februara do kraja oktobra. Tako da je Liman trenirao i spremao se u Šangaju ove sezone. Vi ste trenirali za svoje potrebe, ili tako, kao ekipa, tako ali ste trenirali njih? Tako je. Praktično, mi smo otišli tamo da se što bolje spremimo za našu sezonu, a i ujedno da pomognemo njima. Svakako i treninzi s njima su nama značili u vidu sparing partnera, kao i uslova koje smo tamo dobili za treniranje. Tako da, uslovi su stvarno bili na vrhunskom nivou, što je sigurno doprinelo da ove godine napravimo ozbiljan rezultat. To je bio neki sportski kamp ili kako? Mi smo smešteni u okviru Šangajskog sportskog univerziteta, živimo u hotelu, ali svi trenažni prostorije i sve nam je dostupno, tako da koristimo sve i stvarno su uslovi vrhunski. A trenirali ste koliko ekipa? Isto zanimljivo, u tom isto sportskom univerzitetu se sprema jako puno olimpijskih učesnika u raznim sportovima, tako da... Sistematski se radi. Normalno, za olimpijadu. A koliko je to bilo igrača 3x3, kako ti kažeš, koliko ste vi njih spremali, da, Kinezi? Trenutno mi smo trenirali sa tri kineske ekipe različitog godišta. Čak smo jednim delom sezone pomagali njihovoj ženskoj reprezentaciji koja je osvojila prvo mesto na svetskom prvenstvu ove godine u 3x3 koja je bila u Holandiji. Tako da svakodnevno smo radili sa više ekipa, s nekima smo trenirali lično, sparingovali, a neke smo samo savjetovali kako da treniraju i šta da primenjuju od naših, da kažem, tajni. Pretpostavljam da ćete učestvovati na olimpijadi. Jel postoje kvalifikacije? Kakav je sistem? Postoje kvalifikacije, ali Srbija kao prvoplasirana država na rang listi je već obezbedila učešće. Pored Srbije će biti i Kina, domaćin Japan i Rusija. Ostala četiri mesta, pošto na turniru će biti ukupno 8 ekipa, ostala četiri mesta će se... Ekipe će biti sa kvalifikacijonih turnira koji će biti u Indiji i nisam siguran gde će biti drugi turnir. Tako da je Srbija obezbedila učešće na olimpijadi, ali se još ne znaju članovi reprezentacije. A kako se to određuje? Da budem iskren, ni to još nije propisano. Kako će se tačno određivati članovi reprezentacije, da kažem, nesreća je što su dve prve ekipe na svetu ekipe iz Novog Sada, tako da ima dosta kandidata za reprezentaciju, tako da će biti zanimljivo izabrati učesnike za nacionalni tim. Dobro, ne znam se ko je selektor. Mislim, imate li trenera? Kako to ono što je zanimljivo za ovaj sport je da trener nije dozvoljen, znači mi imamo trenera, ali on ne sme da nam ništa govori, ne sme da ima bilo kakvu komunikaciju tokom turnira i naših utakmica sa nama.
Tako da slično je kao u tenisu. Znači trener može da bude na tribinama, ali svaka njegova komunikacija sa igračima se sankcioniše tehničkom greškom. Imate sudiju? Postoje dvoje sudija. Utakmica traje 10 minuta, na jednom košu se igra i ono što je zanimljivo je da je lopta s kojom se igra manje veličine, ali iste težine kao u pravoj košarci. Razlog tome je što se većina turnira igra na otvorenom. I često su nepovoljni uslovi, duva vetar i tako to, pa iz tih razloga je lopta ostala iste težine. Specifično za ovaj sport je što se, kao što sam rekao, igra na otvorenom i uvek je to neko upečatljivo mesto nekog grada, da li gradski trg, neka tvrđava. Naprimjer, ove godine u Dohi smo igrali u amfiteatru koji je bio odmah pored mora i stvarno je bio spektakl. Izuzetno mesto. Tako je. Mnogo si putovao za ekipom. Imamo sliku, recimo, iz Meksika. Jeste, stvarno. Do 2015. ja sam samo jednom letao avionom na more, a u zadnjih 3 godine sam proputao pola sveta, bukvalno. Bio sam u jako puno zemalja, upoznao sam jako puno ljudi različitih kultura, tako da me se to svakako oplemenilo. Neki od meni najdražih putovanja su Puerto Rico, Mongolija, Japan, ove godine Južna Koreja, tako da. Indija je isto fenomenalno iskustvo, tako da. A ovo iskustvo u Kini, kako ti se dopada tamo? Živio si, znači, ipak pola godine i to nisi bio sada prvi put u Kini, bio si i pre toga. Išli smo redovno i pre, ali ne možeš ti da stekneš utisak u potpunosti ako ne živiš tamo. Najduži period na koji smo mi išli prethodno bilo je 2 nedelje i ti tamo odeš kao neki turista i ne iskusiš u potpunosti kulturu, ljude, njihov način razmišljanja i sve. Sada smo imali priliku da se upoznamo sa tim detaljno, tako da jedno jako lepo iskustvo, ali totalno drugačija kultura i način razmišljanja. Svakako životno iskustvo za mene. Ali ste se dobro razumeli oko sporta? Oko sporta jesmo. Doduše, glavna mana, ako mene pitate, jeste njihovo nepoznavanje engleskog jezika. Samim tim komunikacija je jako teška. Doduše, mi imamo prevodioca, ali on je s nama na treninzima. Van treninga je jako teška komunikacija s ostalim kineskim igračima. Par momaka od nas iz Limana pokušali da nauči kineski jezik, ali je jako komplikovano, tako da i dalje se trudimo i vidjet ćemo kako će to ispasti. Dobro. Na tim putovanjima ima i neke fotografije, neke fotografije sam te videla u ulozi reportera. Je li to zaista tako bilo? Gde je to bilo? Šta je to bilo? Ta fotografija je sa turnira ove godine u Dohi. Često se dešava da u okviru turnira neki od igrača budu pozvani na pres konferencije. Tako je i u ovom slučaju. Ja sam u Dohi bio pozvan na tu pres konferenciju gdje su se nalazili sponzori i organizatori turnira. Ono što je zanimljivo i meni draže je kad odemo na neki turnir pa posjetimo neku školu ili ne znam, bolnicu ili tako nešto, pa imamo kontakt sa stanovništvom te zemlje, sa decom koja stvarno znaju da cene to. To su uvek lepi momenti. Bio si odličan džak sve vreme školovanja i to ne sam odličan, nego jedan od najboljih džaka. Da li ti se u nekom momentu postavila ta dilema da li sport ili nauka? Svakako da jeste. Mislim, u početcima, u osnovnoj i srednjoj školi nije postojala dilema i to zahvaljujući mojim roditeljima koji su uvek potencirali da je škola na prvo mesto. Sada, sa ove tačke gledišta, ja sam stvarno na tome veoma zahvalan. Jer, pored svega, mislim da je obrazovanje na prvo mesto. Meni se ta dilema postavila kad sam krenuo na fakultet. Tokom prve godine studija ja sam jednostavno uvideo da ne mogu da radim obe stvari na visokom nivou, da se bavim profesionalnom košarkom i da studiram elektrotehniku. Tako da sam se odlučio da se posvetim studijama, a košarka je išla uz to. Osnovne studije sam završio 2015. godine. Nakon toga sam odmah počeo da radim u struci i paralelno uz to sam upisao master studij. Master studije, sve ispite na master studijama sam dao u roku, ali sam malo odugovlačio sa master radom, baš zbog tog posla, jer mnogo mi je bilo zanimljivije na poslu i da budem u struci nego da pišem rad. Na sreću sam rad napisao ove godine i odbranio, tako da
srećan sam i zbog toga što sam zatvorio to poglavlje u svom životu. To znači mnogo dobre organizacije u životu. Pa mislim da je to bilo ključ svega. Još od osnovne i srednje škole sam bio dobar u tome. Verovatno mi je i sport pomogao da budem dobro organizovan. Jako puno obaveza i vremenom sam naučio da ih organizujem kako meni odgovara. Tako da. Kako je to konkretno izgledalo, recimo, u doba studija? Izabrao si težak fakultet, mogao si lakši možda, normalno, ali nisi elektrotehnički. Ja sam jednostavno to želeo da upišem, tako da. Dobra stvar na fakultetu je što pruža tu mogućnost čoveku da se organizuje samostalno kako mu odgovara. Ja sam, na primjer, uvideo da meni neka predavanja stvarno ne koriste i to vreme sam koristio na najbolji način. Ja spremim neke druge ispite i zahvaljujući tome imao sam jako puno vremena i za sebe i za učenje. Tako da, jednostavno, dobra organizacija je po meni ključ uspeha tog moga. A koliko treniraš dnevno? Trenutno treniram 2 puta dnevno, ponekad i 3 puta, zavisi od dela sezone. Naravno, ovaj sport je jako naporan, zato što su turniri širom sveta, jako puno se putuje, dešava se da u 3 nedelje letite s jedne strane sveta na drugu i opet nazad. Menjate vremenske zone. Menjate vremenske zone, igrate turnire koji su jako naporni, ne stiže telo da se oporavi, tako da je odmor i oporavak podjednako bitan koliko i trening. Tako da trenutno moj dan izgleda tako što ustanem rano ujutro, odradim prvi trening. Do rano koliko je sat? Pa 7-8 ujutro. Zavisi od dana, odradim trening, doručkujem, odradim trening, nakon toga ide odmor i oporavak. I uveče imamo još jedan trening, u zavisnosti od dela sezone taj trening traje 2-3 sata. Nakon toga ide timski oporavak. U Šangaju imamo stvarno dobre uslove što se tiče oporavka. Što to znači timski oporavak? Mislim, se ne oporavlja svako pojedinačno? Svi igrači idu u posebnu prostoriju koja je opremljena najsavremenijim spravama koje služe da se telo oporavi. Aha. I nakon toga idemo u krevet praktično. Tako da nije nam puno zanimljiv život, ali to je život profesionalnog sportista. Da li imate kao posebni način ishrane, nešto smete, nešto ne smete, da pijete, da... Dobra stvar kod boravka u Kini je što smo bili u okviru sportskog univerziteta gde je strogo kontrolisana ishrana po pitanju doping substanci. Tako da s te strane smo bili bezbedni, ali opet u Kini je drugačije ishrana totalno. Oni su pokušali da je prilagode nama, delimično su uspeli u tome. Snalazimo se, šta da kažem. Ne vodimo preterano računa o tome, ali opet se trudimo da jedemo ispravno. Da li, recimo, smete da pijete neka gazirana pića ili tako nešto? Pa mislim, smemo, to nam niko ne zabranjuje, ali niko od nas to ne konzumira, tako da nemamo tih problema. Slatko volimo, trudimo se ga jedemo što manje, ali ima i toga. A možete misliti da slatko, to sve sagorite, mislim, u treningu? Mi sagorimo, tako da u toku te sezone kad su turniri baš učestali, ne vodimo računa o ishrani jer se sve potroši, ali nije to samo pitanje ishrane zbog, da kažem, fizičkog izgleda i težine, nego ishrana je jako bitna i prilikom oporavaka, tako da toga smo jako svesni i trudimo se da ispoštujemo tu ishranu kako bi se brže oporavljali i imali što bolje rezultate. A ne drugo kad kažeš 10 minuta traje utakmica, da je to toliko naporno? Ako niste gledali tu utakmicu, onda nemate pravi utisak. Čak gledanje na TV-u ne može da dočara u potpunosti ovaj sport. Mi smo tokom priprema koristili merače za otkucaj srca i jako interesantno da ovaj sport igrači u toku utakmice su konstantno na maksimumu. Srčani ritam je od 95 do 100% opterećenja. Tako da u ovom sportu su izmene jako česte, nema puno pauze i stvarno je dinamično u toku tih 10 minuta. Igra se ili do 21 postignut poen ili do isteka 10 minuta. I fizički se dozvoljava malo grublje igra u odnosu na košarku, tako da nema toliko pauza kao u standardnoj košarci i baš zbog toga je fizički zahtevniji. Dobro. Taj oporavak. A koliko traje dugo sezona? Rekao se traje dugo sezona, što to znači? Svake godine se sezona produžava kako je sport popularniji i popularniji. U početku je to bilo samo tokom letnjih meseci. Već sad sezona traje od početka avgusta, čak kraja marta, pa do kraja oktobra. Razlog tome je što FIBA sektor koji je zadužen od tri košarku želi da odvoji potpuno
taj 3x3 basket od košarke i prave sezonu koja se poklapa sa košarkaškom sezonom, tako da primoravaju igrače da se opredele za jedan ili drugi sport. Jako je teško igrati oba sporta u isto vreme, jer iz jedne sezone ulaziš u drugu, jako je naporno, telo prosto nema vremena kada se odmori, tako da sezona traje već trenutno oko 8 meseci, s naznakama da će biti čak i duže. Ali ako ekipa igra na visokom nivou, to je 8 meseci, vikend za vikendom, putovanja konstantna, poneki vikend pauze i stvarno je naporno izdržati celu sezonu u visokom ritmu. I nije moguće igrati košarku i 3x3? Nije. Barem ne na visokom nivou. A stignete tamo gde putujete da vidite nešto? Mislim, malo, osim terena. Da budem iskren, dešavalo se, ali ne tako često, pošto ukoliko, kao što sam spomenuo, turniri su vikend za vikendom i onda nemate priliku da ostanete toliko dugo na toj nekoj destinaciji, već morate da putujete na drugu i morate voditi računa o odmoru, ali dešavalo se. Bili smo pretprošle godine dve nedelje u Kini. Ja sam bio 10 dana u Japanu prvi put kad sam išao, pa sam stigao da obiđem i Tokio. U Portoriku smo bili 10 dana, što je isto jako lepa destinacija. Na Kipru dve nedelje, tako da dešavalo se, ali uglavnom su to bili turniri koji su bili povezani na toj lokaciji, pa smo imali taj luksus da kažem da ostanemo na nekoj lokaciji malo duže i da bolje upoznamo. Tvoj izbor je znači 3x3 basket u odnosu na elektrotehniku, odnosno računarstvo što si masterirao, kako si rekao, ili to može zajedno? Ne čini mi se da može zajedno ako moraš da si svakog vikenda u drugoj zemlji. Pretprošle godine, znači pre nego što sam se preselio u Kinu, ja sam aktivno radio i bavio se ovim sportom. Tako da to jeste izvodljivo, ali je jako teško. Ja sam sve svoje dane godišnjeg odmora koristio za turnire. Dobra stvar je što sam imao sluha kod svog poslodavca koji je meni dozvoljava da duže ostanem nekad. Jedino je bilo potrebno da ja ponesem računar i to je olakšavajuća okolnost u mojoj struci, što ne moraš, nisi vezan za kancelariju za određeno mesto, nego svoj posao možeš raditi bilo gde. Samo je potreban internet. Tako da s te strane to bilo moguće, ali fizički je bilo jako naporno igrati sve te turnire, putovati i sutradan dešavalo mi se da ja stignem u kasnim noćnim satima i da ujutro moram da idem na posao, tako da nije bilo lako, ali uspeo sam sve da postignem. Koliko često stigneš do Pazove? Da budem iskren, ne tako često, ali trudim se kad god ugrabim slobodnog vremena, svratim da vidim roditelje, prijatelje, tako da uvek je lepo vratiti se. A koliko imaš vremena da se družiš uopšte i zabavljaš na neki drugi način osim loptom? Ne mogu da se žalim. Mislim, ja sam dobro organizovan, tako da uvek nađem vremena za prijatelje, jer i meni prije da popričam s nekim ko mi je drag da se vidim, tako da uspevam da stignem sve. Dobro, što je tvoja preporuka? Evo, sad si došao iz gimnazije, vjerojatno su i tamo gimnazijalci očekivali od tebe neki savjet, neku preporuku. Šta bi recimo to bilo za mlade ljude koji žele da se bave sportom ili naukom ili i sportom i naukom? Kako to da reše i da usklade? Neki moj savjet iz ličnog iskustva bi bio da pokušaju i jedno i drugo. Ali ja bih prednost dao obrazovanju, jer profesionalni sport je jako surov. Ja sam ove godine doživio povred ruke. Bio sam odsutan 3 meseca, tako da neka mala sitnica povreda može da te zauvek odvoji od tog sportskog života. I ukoliko nisi uložio u svoje obrazovanje, jako je teško. Tako da prevashodno bih dao prvenstvo obrazovanju, da nešto završe, da studiraju. Mislim, meni je to iskreno bio i najlepši deo života. Upoznaješ pametne ljude, mlade sa drugih strana, učiš svakodnevno od novih ljudi. Jednostavno, čovjek postaje bogatiji, tako da svakom bi preporučio da studira, a sport uz to da pokuša da uskladi. I kako vidiš tebe, recimo, kroz 10 godina? 10 godina je baš dug period, ali iskreno voleo bih sebe da vidim u programerskoj struci, kao vlasnika neke firme, ostvaren kao otac, ako može da učesnik olimpijade i osvajač neke medalje. Hvala ti, želimo ti to. Hvala puno.